Kako se vi zovete, vaše ime i prezime? Nikolić Franjo. Franjo Nikolić. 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 Što se dogodilo? Jeste li išta vidjeli, čuli, kada je bilo? Bilo je za ručkom, našim ručkom, nešto je strašno puknulo, ja sam išao van gledat, nema niš, nije niš bilo. A onda poslije, kad sam išao na terasu, onda sam vidio policija to došla u dvorište, onda mi je bilo sve jasno da je to nešto strašno. Poznajete li neko od ovih... Pa čujte, sad sam, gospodin, vama sam dal ovo. To, složite to i dajte to. To je nije zadnja želja, to je moja pjesma koju sam ja napisala, gospođi sam poklonio, a nisam ju poznao. Nisam. Gospođa koja je poginula? Da, da. Što ste napisali, možete li pročitati možda? Čujte. O čemu se radi u pjesmi? O zagrebačkoj mati. Ona je bila zagrebačka, znate, a ja sam došao s njom u kontakt i onda sam tak to sam ja već prije napisao, ne za svoju punicu to napisao. Na Zagorskom bregu mi hiža stoji, gledi mi tužan i suzac vi. Zagorska gruda u duši si mojoj, hižica stoji na zemljici tvojoj.